Da. Šta ne? Koji broj? Kako je došao? Koji kažeš, Marija, ti imaš ti crde? Skola, Varga, isto ima klinice svoje. Aha, aha. Drugi mi isto poznam. Malo, malo mora da se... Ljudija, bre! Idemo Luka. Ma šta ti ti? Pošto oni su stari, tako sad da ljudi svi nišu kod njih, pa im daju mogu. Ovo su neki žešti navijači. Ha, ha, ha.
Samo ti kaš. Nemo vezi, bravo, ču! Hajde, moj! Halo, bre, majmune, bre! Filipe. Pa sad će Filip penal. Pa da. Nisam vidio. Pa mislim, udarila ga lopta u ruku, nije. Ovog njihovog. Daj Filipe, idi izvedi penal, nemoj neko drugo. Sad će da bude ljubiga. Ajmo kuće! Pa da, isto koji prošli penal, isti, potpuno šut. Koji prošli penal, isto, potpuno. Nema, to je jako. Pa da. I polu, ta polu visoka koju ne može Goman da vata. Da, da. Koliko smo mi okasnili. Kako da ne svira kad ga sapliće. Iš da je prošla i... Tamo da je prošla. Da napravi selekciju, vjerovatno, ali i fakultetu, znači da im da su u praksu
naravno da utiče na tonar. Da usklade to sa... Nema da prezentaciju o tome. Ajmo, većino! Evo ga! Ajde! Ovo je najviši nijela. Ovo je dobar. Milano! Ruka su nijela! Ajde, ajde. Tako je. Ajde, na gol, pravo. Gol! Na gol. Tako je. Tako, brate, mire, tako. Tako, brate. Pa ja sam se smanjila sa godinama od 4 cm.
Dobra lopta, dobra lopta. Leđa nešto. Dobro, nema kontra. Nema kontra. Kad bi on znao šta će s loptom, bilo bi super. Baš ne lepi Odlično, odlično. Što će ove bre? Ne razumem. Ede bre, ne mene dole bre, na mučinu jednom. Izbaci ga napolje bre, daj mu crveni karton, izbaci ga napolje. A u pičku materi. Tako je, brat, izbaci ga napolje, naravno, bravo. Tako je, bre. Ajde, bre. Kaj je to način? Trči on kod sudije. Ja sad te da kažem, o komu je ovaj Vinko čojni? Ti ja sve vreme neko ne vidim od sunca, ali ne vidim da je debelo. Da, da. Ako možda pogrešno ga gledam. Bravo, voli Buda! Čuka! Ne?
Može da sedi ovde, ali ne može. Na tribinama može. Jel da je neka neizvesna utakmica, nešto ovi nemaju pojma, ne igraju ništa. Ja sam rekao, ako lepo, oni trče, dobro trče, ja kažem, ali neko koliko će da izdrže. Pa da, s loptom ne znaju ništa. Da, i korner. Nije primio loptu, a nije primio loptu, ne može da bude offside. Mora korner da stiže. Predomislio si pa pokazao korner. Nije, digo... Prvo je drugo pokazao. Da se seti na kojoj to strani piše. Ajde, nemoj padati, ako je tebe Filip oborio, onda... Recimo spora lopta, sve to je on prema lopti, to je treba da krene, mogo je recimo ako da proseče. Yeah.
Ajmo jače, jače, uroše! Uvore su tepliku, 11! Mi do 15 do 12. Uvore! Ćao. Uvore su uvore, 11! Galić. Pa verovatno, da, pretpostavljam. Ajde, ajde sad reći. Uji loptu, e, sad, šipa. Sad je gotov, sad se izgubio. Ajmo! Tako! Ubrzaj! Ajde, gazi ga! Gazi ga! Odlično i nikome. Pa dva igrača vaša. Vaši ste igrači sudarili, šta se palite? Šta se palite? Ne, tako na pamet je. Pa povuko se iz ofsajda. Povuko se. Eno ga sad juri ovo. Sudija izbaci trenera s objekta. A ne... Ajde, ajde. Bravo, Buže! Nije dobro. Bravo, Buže! Ti si prvi gomak, Bužete! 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 Thank you.
Hvala Bogu da ima i koji den da. Ne mogu da verujem. Kako nije, kako nije. Kako nije, stoji sam je. Ko duh. Okay.
kaže nemoj to da radiš, dodaj prvome igraču. Dođio sam me! Pa sviraj sudija, alo bre, jebote, evo. Pa nije ovo rvanje bre, fudbal je, ne rvanje bre. Ajde sad sam. Šok na voja. Aj se. Aj boli. Oh yeah. Kakav bre faul bre. Slobo,
Luka! Dobro ga imam, imam tijesno pa. Šta ovaj svirao? Faul je. Da li je on normalan je? Na klubi utro, na klubi utro! Svabu na golmana idite! Nemanja! Idi na golmana! Tu imke, tu imke! Ilčo, kaj si na golmana, pogledaj! Ajmo, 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 ajm
Sad će da stigne ovo. Dajte se, je! Pobedi temo, pobedi temo, je! Niti sada dole, halo! Pobedi! Niti dole! Jo, Filipe, jem! Ivanom u srednjem redu, jesi razumeo?
Ne bre, ovo ima 200 kila, vi koki je jem. Ajde, neca sad, ajde. Ja! Sam si, vrate Milisa, primi tu loptu. Thank you.
Daj bre, aj bre, žuti karton više, jebo ga, Boga jebo više. Aman, brate mili. Šta, ko je pravilo, vučeš ga sleđa rukom. Daj bre, treneru, ćuti, ne laj. Ajde, Maksa. To je! Au. Odoj, Marko! Ajmo ih! Ajmo, još, još, još! Ajmo, brzo, ajmo, ajmo, levo, ajmo, ajmo, ajmo! Brže, Miloše, brže, Miloše! Tako! Ajmo, Miki, ajmo, Miki, tamo! Daj bre, treneru, što se nerviraš? Treneru!
Daj bre, sudija, ne slušaj bre budale, a u braće. Kretenu jedan bre. Aj Filip, aj. Buje, evo. Pa uđi, majku ti jebem, uđi više jednom u gol, jebem ti, vole. Eno je u džaku. Jebala te lopta. Samo bajs. Ajde bre, dosta treneru bre, dosta više. Ćuti više jednom je. Nije naša je bre, kakva vaša, iz našeg džakala. A daj bre,
i ovdje pa ne ovaj ušao da polira je. I koliki je njega sad on udari? Koliki je ovaj? Filipe, lupimo šamačinu majke ti, evo te, sa osvestima. Ako Filip šutira, daće gol. A daj bre, sudija, idi bre u pičku materinu više bre. Faul je bo. Dobro što i protivnički navijači znaju Filipa. Kaže, proto nemoj to. Njega svi znaju. Je. Za malo. Daj, daj. Tu je ti, Boga ti jebem. Yeah.
bravo mladi, da. Aja. Offside sudija 6 metara je. Ajde sad, ajde sad, ne sad. Još 3-4 minuta. Napred, sam, ne budem
Sada ti ko, bre! Nema druge lopte, druga osoba kući. U džaku bre, alo. Kod deda Mraza je. Da, da. Ovaj misli da je Maradona je. Liči na Maradonu, duže, sada. Vratiš samo gol, mislim da ćeš da uzmeš i eto gol. Leća! Golmanom bre, alo bre. Ajde Filip, ajde Filip, idite sami sad, ajde. Ne znam šta mu je to trebalo, uopšte, bez veze. Ajde, igra, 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 e! Odlično. Svaka ti tako bilo. Tako je, kaži mu ti. Ti si najbolji onako. Kaži mu ti si najbolji, sve znaš. Ajde sad je, slobodno sviraj, kraj. Ajde, kraj sviraj. Drugi? Drugi ili treći? Ta... Ne, ne, drugi ili treći? Treći. Treći, treći. Busk je treći. Umka je druga, mi prvi Umka, druga Busk treći. Ti produžio utakmicu, majke. Otkud ja znam to. Ajde,
dva faula. Odlično. Ajde se, slobodno sviraj kraj. Ajde. Tako, ajde, namestimo loptu. Pomazi ga. Ajde sad gol, ajde, ajde, dajte im kreći. Tu je. Ima li kraja sudija je? Će ova utakmica danas završi je? Idemo do sutra. Tako je, hvala.